Na prostoru Sportskog rekreativnog centra Slavija održana je još jedna u nizu gastronomska manifestacija u toku ovog meseca, a reč je o pasuljijadi. Organizator ovog događaja je klub nemačkih kratkodlakih ptičara. Za naš program o ovom događaju govori Milan Nestorov, jedan od organizatora ovog događaja. Prvobitno bilo je 20 ekipa prijavljeno i sveo se broj na 14. Neke ekipe su odustale zbog nekih slavlja, zbog nekih svojih obaveza, kućnih, poslovnih, tako da je broj došao na 14. Ja sam prezadovoljan kao organizator i zahvalio bi se mesnoj zajednici i upravi opštine Kovačice, što mi ukazala poverenje da to ja i moj klub organizujemo i samim tim eto da se okupimo i rad sam veoma što su se prijavile ekipe iz drugih mesta, znači imamo dve ekipe iz Zrenjanine, imamo jednu ekipu iz Sevkirina, jednu ekipu iz Opova, tako da eto to je malo otišlo na neki širi nivo i jako sam zadovoljan eto što su se odazvali ljudi iz drugih mesta. Vreme nas je poslužilo i služi nas evo i do što se kaže do ovog momenta. Raspoloženje je dobro, svi su zadovoljni, svi vidim muzika je tu je društvo, ima dosta mladih, tako da manifestacija je uspela u svakom slučaju. U okviru ove pasuljijade organizovana je i smotra nemačkih kratkodlakih ptičara. Propratni događaj je bila pokazna smotra pasa nemačkih kratkodlakih ptičara, znači rasa kojom se naš klub bavi. Trebalo je da bude nešto više izlagača, uglavnom eto 7-8 pasa smo pokazali. Samim tim to nam je bio cilj da pokažemo meštanima Kovačice i naše cele opštine i svim današnjim učesnicima pasuljijade, znači kad smo već mi organizatori ove manifestacije, znači rasu pasa sa kojom lovimo i rasu pasa koju držimo. Ja se zahvaljujem mojim kolegama koji su svoje pse danas prezentovali na ovoj manifestaciji. Nadam se da će sledeće godine, ako budemo mi opet organizatori, biti nešto veći broj pasa. Pobedu na ovoj pasuljijadi odnela je ekipa odreda izviđača. Evo kakvi su njihovi utisci. Mi smo već učestvovali u takmičenjima riblja čorba, šta ja znam, gulaš, pasulji, to već svuda, ali ovog puta smo prvi put osvojili, ajde da kažem, prvo mesto i značajno mesto. Tako da za nas je to, ajde da kažem, neki pobednički vrh nekog našeg takmičarskog duha. Atmosfera je bila fenomenalna, utisci su dobri, domaćin je bio fenomenalan, poznajemo se već dugo, razumeš, on je gostovao i kod nas dok smo mi organizovali naše druženja, on je dolazio, sad mi vraćamo njemu druženje, tako da je ok, sve je to ispalo super. Utisci su sve najbolje, atmosfera je bila super, bila je prijatna, bilo je tu malo i takmičarskog duha, bilo je šega, šala i tako, bilo je sve u svemu, bilo je top. Pasulj ko pasulj je fenomenal, normalno pobednički, ne da je naš, nego je stvarno pobednički, treba tu malo i ljubavi, treba tu požrtvovanja, treba uglavnom to najvoleti i onda bit će to kako treba. Prvo mesto je osvojila ekipa odred izviđača Kovačica, drugo mesto je osvojila ekipa Švehli isto iz Kovačice i treće mesto ekipa takođe iz Kovačice SFRJ. Ovakve manifestacije imaju za cilj prvenstveno druženje, ističu organizatori.